Znaš što nam je nakratko tehnika otkazala u stilu RTS-a ponovo? To je ta braza tehnologija, najsavremenija. Pa znaš šta, ovaj modio Gucci ipak bolji od Yves Saint Laurenta ili nije, ne znam. Ovaj, gdje smo stali čovječe, prije što nam se ugasla tehnika? Da nešto trebam da poručim. I treba, rekla sam da ćeš ti ja nešto da najaviš ovom prilikom, neki novi tekst o Champions. Pa novi tekst da. Neće biti baš skoro. Jednom. Jednom kad napišem. Biće o jednoj maloj lađi koja pluta Vrbasom. Neće dalje ništa otkriva, a i biće o gradskim varanima. Da, da i o normalnim frajerima. Imamo one moment normalnih frajera. Tako nešto. E, dobro. Nedavno je završen Demo Fest, bilo nam je sjajno, lijepo smo se družili, zabavili i da. E sad, da li je Kubani možda zaista krio ovaj neki novi trend? Nisam primijetila ništa novo na ovom Jamfestu. Nemam neko mišljenje, uglavnom pozitivna njiva. Pozitivna njiva, super, odlično. Pa ništa, evo, budući da smo počeli u stilu ovih dojena novinarstva sa RTS-a, bilo bi zgodno onako da Ajinska završiti u istom stilu. Ja jednostavno moram da ti postavim za kraj pitanje. O čemu sad razmišlja, čime planira da se bavi kubanska djevojčica, osim te neke malo dalje budućnosti kada si spomenula tu knjigu. Čime se baviš, osim što štrikaš, oriš, da. Koji su sad ono, aktivnosti na tvojoj njih popularne? Sad si posijala, sad ide tu neko, pljevljenje, kako ono? Tako na štijanje. Tako na štijanje. Planiram da se otisne malo na morsku obalu. Mm-hmm. Neću baš na Kubu, to ćemo poslije knjige. Mm-hmm. Tako malo da se odmorim od stresa, oranja. Bravo. I želim ovom prilikom da pozdravim sve fanove kubanske djevojčice, oni koji su čitali sve blogove od početka, da im poručim... Svih dva bloga, svih tri teksta, dobro. Sva tri bloga koja su pročitali i pozdravili, ja to pozdravljam ja njih, mnogo ih vas volim sve i nadam se da ćete čitati dalje. Okay. Kubanu. Hvala Kubanci. Ćao. Ćao.